U Pirotu nema problema sa vodom za piće, kaže direktor vodovoda. Pirot ne koristi vodu iz Niševe niti iz otvorenih vodotokova, mi koristimo izvorište Krupac i Kavak i imamo gradište kao rezervno izvorište. Ta izvorišta su udaljena od ovog događaja nesrećnog koji se desio. Sve naše kaptaže su zatvorenog tipa i nismo ni očekivali iskreno rečeno nekih problema kada je u pitanju kvalitet vode. Sve to je potvrdio i Zavod za javno zdravlje koji je uzeo uzorke, znači nema amonijaka, nema nitrata, nitrita, pH vrednost u redu, to su sve hemijski parametri koje je Zavod za javno zdravlje proveravao. Tako da što se tiče Pirota nije bilo problema i ne očekujemo ih. Cisterna sa pijaćom vodom u selu Staničenje je iz preventivnih razloga, iako su rezultati pokazali ispravnost vode za piće. Zavod za javno zdravlje uradio i tamo analizu, nema prisustva amonijaka i tamo je voda ispravna za piće. Naša cisterna je još uvek tamo, jutros je otišla ekipa Zavoda za javno zdravlje i naši ljudi opet su na terenu, uzet će ponovo uzorke i vidjet ćemo danas kakvi su te uzorci, ukoliko je sve u redu, vratno ćemo povući cisternu. Ali ćemo nastaviti pojačani nadzor kada je u pitanju kvalitet vode u ovom selu, pre svega zato što je njihovo vodoizvorište veoma blizu reke Niševe. Pojačan nadzor kvaliteta vode narednih dana u ovom selu, ali i u gradu, dodaje Nikolić.